tradicionalno domaćinovom okružnog sajma zapošljavanja. Ono što mene raduje, to je da vidim ovde veliku gužvu, puno zainteresovanih ljudi i puno mladih ljudi, i negde je naše očekivanje i to je negde naš cilj lokalne samouprave grada Pirota, da što više mladih pronađe posao ovde, da ovde ostanu, da formiraju svoje porodice, da se rađaju deca, da Pirot bude dobro mesto za život, a svakako da bi porodica funkcionisala kako treba, da bi bilo što više dece, važno je da nam se ljudi zapošljavaju ovde i da ostaju ovde. Ono što je takođe jako bitno, to je da je ovde ovaj sajam na neki način jedno malo tržište rada, gde prosto oni koji nemaju posla su u direktnom kontaktu sa poslodavcima, predaju svoje biografije, pričaju sa, jel tako, sa interesovanim poslodavcima koji traže novu radnu snagu, tako da negde im to olakšava i otvara put da se zaposle. I ono što je direktorka rekla, ohrabrujući su podaci od prošle godine, od 2022. godine, kada je oko 360 osoba nezaposlenih se zaposlilo upravo zahvaljujući i prolećnom i jesenjem sajmu zapošljavanja. Svakako mi sarađujemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i znate i sami da grad ima svoj lokalni akcijni plan zapošljavanja, tu smo na istom zadatku, a cilj nam je isti, da se ljudi zaposle ovde, da mladi ostaju, da ne idu iz našeg grada.